Humanitarni turnir prosvetnih radnika pod sloganom Igrajmo za nečiji osmeh rezultat je predloga direktora osnovne škole Knez Lazar u Donjoj Gušterici Dragana Maksimovića, koji je naišao na odobravanje svih njegovih kolega, pa će učešće na turniru uzeti 15 osnovnih i srednjih škola sa centralnog Kosova i Metohije. Na objedinjenom aktivu direktora osnovnih i srednjih škola koji je održan u Lapnim selu 17.1.2023. godine, izneo sam jednu ideju da upravo ovde u Donjoj Gušterici organizujemo turnir prosvetnih radnika pod nazivom Igrajmo za nečiji osmeh. Ono što mogu da kažem jeste da su me na tom aktivu zaista puno direktora podržali i smatraju da je to jedna lepa inicijativa, jedan lep gest koji je pristek upravo odavde iz osnovne škole Knez Lazar. Ekipe će uplatiti određena sredstva, igraće se turnir u malom fudbalu, a ono što mi je posebno drago jeste da su i tri škole uzele učešće u odbojci, odnosno nastavnice i učiteljice će igrati odbojku i sav prilog biće takođe uplaćen u humanitarne svrhe. Ideju o organizovanju humanitarnog turnira sa oduševljenjem su prihvatili prosvetni radnici ovdašnjih škola, kojima humanost i do sada nije nedostajala. Naravno da smo jedva čekali da se priključimo ovaj humanitarni i nadam se da neće biti samo ovaj jedan. To je samo jedan mali gest nas prosvetnih radnika za, nažalost, bolesnu decu. Neće biti, nadam se, opet i ja kažem, neće biti samo ovaj turnir. Nadam se da ćemo ne jednom, da ćemo više puta godišnje organizovati ovakve turnire. Naša ideja je da to bude, da to zaživi, pre svega ideja naše kolege iz Gušterice da to zaživi i da to proširimo i na druge okruge gde ćemo se družiti svi prosvetni radnici i naravno pomoći nekome. Pored našeg druženja, naše zabave, sportskog duha, igre, da ćemo mi taj novo usmeriti onome kome treba. Osnovna škola Knez Lazar u Donjoj Gušterici ove godine obeležava 140 godina postojanja, a ovaj turnir biće samo jedan lep uvod za proslavu značajnog jubileja.